I pozdrav dragi moji! Svima nama se dešavaju ovakve slične situacije koje nas jednostavno čine ludim i iznerviranim. Kao na primjer kada vam olovka rikne u najgore mogućem trenutku ili kada vaše komšije žele da prekinu vašu žurku jer jednostavno žele da spavaju. Verovatno jedino ono što je još gore jeste ono kada neko pravi zvuke dok jede i pije. Pa, svako od nas ima nekog ovakvog ljubimca, ali danas ćemo govoriti o 10 stvari koje apsolutno nerviraju svakog od nas. Spremni ste da ih vidite? Onda hajde da počnemo, a pre samog početka pretplatite se na naš novi Mask Channel čiji je link u opisu klipa. Pogledajte prvi klip, a uskoro sledi i drugi. Hvala na podršci! Kese sa kesama. Sigurno svako od nas ima plastične kese kod kuće koje čuva u drugim plastičnim kesama ili čak u kutijama i u njima sakuplja kese iz različitih prodavnica. Začuto niko od nas ne želi da ih izbaci napolje, ali u međuvremenu gomila postaje sve veća i veća i zaista je strašno kada želite da izvučete samo jednu kesu iz te gomile. Onda ispadne čitava gomila protiv vaše volje i onda se naravno iznervirate kao konj, a nakon toga morate da sakupljate te kese ponovo i ponovo. Zaboravili ste vaš kišobran? Zamislite ovu situaciju. Vi ste slatki i srećni, izašli ste iz svoje kuće u kratku šetnju i jednostavno izgledate savršeno, ali kao navraga oblaci su preplavili nebo za 3 sekunde i ogroman pljusak je počeo da pada, a zatim užasne posljedice. Jednostavno ste negdje uskočili u lokalni blok, previše mokri, vaša odeća je natopljena, a pogotovo ako ste devojka, možete da se oprostite od vaše slatke šminke i lepe kose. Spora vrata. Zašto ljudi ne mogu da stave neka normalna vrata na njihove lokale ili par klizna? Apsolutno smo sigurni da se iznervirate zbog ovih kliznih vrata koje se kreću zaista sporo i sve vreme se zaustavljaju. Jednostavno morate da ih dodirujete vašom rukom ili ramenima kako biste ih pokrenuli. One obično pripadaju tržnim centrima. Kliktanje hemijske. Imamo samo jedno pitanje. Zašto? Ovo je strašan zvuk i da li on zaista pomaže vama i vašem mozgu da se smirite? Mogu da zasetim milion ovakvih osoba koje se olakšavaju na ovaj način, ali imamo bolju ideju. Ako imate ovakvu osobu, poklonite im spinner i to će jednostavno pomoći da se smire i to bez pravljenja buke. Ispadanje telefona. Danas niko ne napušta svoje domove bez svojih telefona. To je naš omiljeni pratilac, jednostavno ga nosimo u šetnju dok idemo u školu, neki ljudi ga čak nose na spavanje ili idu u kupatilo sa svojim voljenim pratiocem. Ali najgroznija stvar koja može da se desi vašem elektronskom prijatelju je kada ispadne na beton i to svojim licem udari o kamen, stenu ili jednostavno padne dole. Onda sledi 1 minut ćutanja, niko se ne pomera i stalno razmišljate: molim te, nemoj da si se razbio. Zatvorite vaše oči, polako pokupite vaš jadan telefon i magija, pa ništa se nije desilo, ekran je krnul. Ovakvu vrstu straha ne želite ni vašem najgorem neprijatelju. Zamršene slušalice. A sada nam recite, da li uvek nađete svoje slušalice zamršene u vašem džepu i u većini slučajeva su pravo zamršene? Dobro, verujem da se iznervirate, ali ipak pokušate da ih odmrsite. Uvek se osjećate bolno kada ih izvadite iz vašeg mobilnog telefona i stavite u svoj džep. Onda se jednostavno nadate da se one neće umrsiti, ali jednog dana jednostavno provedete godinu dana pokušavajući da ih odmrsite vadeći ih iz svog džepa. Otvaranje jogurta. Hajde da razgovaramo o jogurtu. Ne onima koji dolaze u bocama, već onim koji dolaze u čašama, dizajnirani da se jedu kašikom. Pre nego što počnete da uživate u svom obroku, treba da prođete mali test. Kako otkinuti ovaj nazovi poklopac? Kažete ne, nervozi i onda jednostavno počnete sjajno, vučete polako i glatko i bam! Dogodi se ovo. Pesma zaglavljena u vašoj glavi. Svi ljubitelji muzike na svetu shvatit će ovo. Zamislite da izađete iz vaše kuće ili iz posla ili iz škole i čujete pesmu. U nekom trenutku možete čak misliti u fazonu: pa ko sluša ovu glupost još? Ali nemojte tako da se osuđujete, jer kasnije i u najgore mogućem trenutku čućete tu pesmu u vašoj glavi. Na primjer, na ispitu ili za vreme posla ili intervjua. Jednostavno neće vam dozvoliti da se koncentrišete na svoj zadatak, jer neka glupa melodija pluta vašim mislima.
prljav tanjir. I naravno, želimo da napomenemo naše omiljene ljude na planeti, one koji nikad ne dovrše svoj obrok. Mnogi su vidjeli da ovakvi ljudi obave svoj lukav plan, prvo oni uživaju u svom obroku i onda kada im ostane još malo hrane u tanjiru, oni odustanu od svog obroka i ostave prljav tanjir iza sebe. Da li zaista vjerujete da je ovo dobra namjera? Naravno da nije. Jednostavno, ovo će se desiti nekada svima od nas. Jednostavno da ne operemo svoje tanjire. E pa evo male tajne. Ponekad to uradi neko previše puta, ali sada je toliko to sramota da nikad nećemo uraditi ovo. Opet, čast izuzecima. Neprijatan profesor ili ti učitelj. A sada hajde da razgovaramo o obrazovanju. Zamislite, imate svoj razred, sedite mirno i slušate lekciju i drugar iz klupe do vas poziva nastavnika i tada nastupa najzanimljiviji deo. Nastavnik polako dolazi do njegove klupe, okreće se vama leđima i onako natrči se tako da njegova guza skoro se unese u vašu facu i osuđeni ste da buljite u njegovu bulju, to jest da buljite u njegovu guzu. A tada će slučajno dokačiti i trljati vaš sto svojim pantalonama u toj žurbi. Poželjet ćete samo da imate neku olovku kako biste se vi upravili da nešto pišete. A sada je vaš red da kažete koje vas stvari izvode iz takte i od čega najviše poludite. Podelite vaša iskustva u komentarima ispod i ne zaboravite da nam date like. Naravno, pretplatite se na naš novi kanal Mask Channel, čiji je link u opisu klipa i također pogledajte naš prvi klip na tom kanalu. Hvala na pažnji, vidimo se u narednom klipu. Pozdrav dragi moji!